Letnja žega koja je trajala danima smanjit će rod prolećnih useva za više od 20%. Za sada je jedino pšenica na sigurnom, jer je više od 95% njiva pod ovom kulturom požnjeveno. Sa temperaturama do 40 stepeni sigurno da će u određenom procentu rod biti umanjen. Ove informacije svakodnevno prate i pekari, a predsednik Unije pekara Obrenovca Milivoje Milenković tvrdi da razloga za brigu nema. Što se tiče kvaliteta, malo je slabije, ali nije zabrinjavajuće. Što se tiče viška, bit će viška i za izvoz. Što se tiče za naše potrebe, ne treba da uopšte da nas brine, ima sasvim dovoljno žita, s tim i brašna. Biće i hleba. Ono što najviše interesuje građane jeste da li će doći do poskupljenja hleba. Kako tvrde pekari, cene se neće menjati. Poskupljenja hleba neće biti. Biće hleba, biće žita. Ja mislim i cena je oko 18 dinara, što je proizvođaču nikad nije dosta. Ali ja mislim da je to sve u normali, kakve su cene, kako je sve, da će biti i hleba, i žita, i brašna po starim cenama. Cena po kojoj se prodaje hleb nije realna. Velike zarade nema. Ispod minimala. Cena je, nije se menjala posljednjih 5-6 godina. Pre poplave su bile iste cene kao sad. Ali ja mislim da je to normalno i da je povoljna cena. Cena hleba se kreće od 25 dinara pa naviše. Sve zavisi za koju vrstu se opredelite. Prodaju se i oni pravljeni od brašna, pšenice, raži, ovsa i ječma, kao i hleb bez glutena. Obično imaju što ne smiju da jedu hleb sa glutenom, pa uzimaju specijalne vrste hleba. To su bez kvasa, bez brašna i tako. Bez obzira na činjenicu da će ove godine biti nešto manji rod pšenice, cene hleba neće se menjati, tvrde pekari i ističu da građani mogu da, bar za sada, budu bezbrižni.